Evo mi, mrtav sam ozbiljno. Meni ova kancelarija više ne treba. Ovde ja samo zauzimam mesto. Bolje ti da dođeš vamo nego da se guraš tamo sa Vidom. A bolje Mila da pređe. Mislim, ona sad ima dosta obaveza oko ove fondacije, a tamo je non stop gužva. To je moja žena. Plemenitost i sijava na sve strane. Dobro, Luka, ajde, nemoj da me zezaš sad. Majke mi ti kaže. Baš volim što si takva. E, pa ja volim što si ti takav. Zato ću da te vodim sad na piće. Da. Taman malo da treniram. A izvini, šta tačno treba da treniraš? Ispijanje pića? Ma ne, bre, idemo na piće onako studentski s nogu. Moram se navikavam. A na šta tačno da se navikavaš? Pa na taj kafić pored faksa. Znaš kakav sam kafić ošacao pored faksa? Vrhunski. I onda se tamo navikavam na ambijent. Pa lepo. Ja vidim da ti planiraš da studiraš u kafiću, a ne na fakultetu. Pa to je isto. To je isto? Pa tu smo, mislim, to sve u istom krugu. A nego da ti pitam, je li ima na tom fakultetu online predavanje? Nemam pojma. Ima. Ja sam proverila. Što? Pa, eto, zato što ćeš sedeti ovde u svojoj kancelariji ceo dan i pratiti online predavanje, a ja ću dolaziti na svakih pola sata da te proveravam. Me zezaš? Ne. To je ljubav i plemenitost na delu, pošto koliko vidim nikad nećeš tako završiti fakultet, jer planiraš da započneš studiranje u kafiću, a ne na fakultetu. Kad smo već kod plemenitosti... Šta s njom? Pa i so. Šta je nešto plemenito? Izvinjavam se. Aleksa mi treba, rekli su mi da je ovde... Ne znam ja koliko znam, ovde nije dolazio. Treba nešto Dijani da potpiše. Dobro, nije ovde, pa... Ništa, idem. Ćao. Aj, čuvaj se. Ćao. Ajmo. Čekaj. Šta? Imam utisak da ona konstantno želi nešto da kaže, a da to nešto nikako da kaže do kraja. Ne znam, baš ti glup utisak. Šta bi devojka imala da kaže? Normalna, uživa u životu, zaljubljena, čeka bebu, sve isto kod ti. Evo, imam jedno iznenađenje za tebe. A kako? A vidjet ćeš. Jo, Luka, ti iznenađenja. Ajdemo! Pazi šta radiš. Rekla sam ti da se ne vraćaš više! Ti meni nešto kažeš? Mislim, koliko se sećam, ti si mene zvala da dođem ovde. Jebote. Pa to mora da je čuka, mislim, ljubav, jer ko bi zbog biznisa izgledao tako, izgleda bi barem malo bolje. Evo mukni. Dobro, čemu je problem? Šta se desilo? Matija. Šta se... On kao da je zamenjen. Kao da nije on. Realno šlogirao sam. To znači da nije on. Vidi, uopšte mi nije do tvojih zajebancija. Pa ko se zajebao? Šta sam slagao? Moraš da mi pomogliš. Ja uopšte ne znam po kojoj logici meni pripadaju najnemogućiji poslovi. Moramo da ga izvučemo iz one kuće. Ona matora kravetina ga huška protiv mene. Ona drži sve konce. Čekaj, a si razmišljala da nju krneš? Mislim da je rokno što je totalno. Zanima me samo Matija. I da to uradimo što pre. A, to... Da uradite što pre, a? Vidi, ako još jednom pokušaš da se zajebavaš sa tim. Samo sam teo malo da te raspoložim. Mislim, nije kraj sveta. Biće. Ako to ne uradimo što pre. I za mene, i za njega. A i za tebe. Što
sa mene? Šta sam ja sad uradio, šta? Kakve veze imam s tim? Zato što sam ja tako odlučila. Ovaj put, ko mi ne pomogne, gotov je. Jel mogu da sednem? Sedite. Jel vam treba nešto? Ne. Zapravo, da. Kažite. Ako bi mogla da prestaneš da mi persiraš. Osjećam se nekako matoro pored toga što sam šlogiran. Dobro. Hteo sam da vidim kako mogu da ti pomognem. Ja znam da nisam najomiljeniji lik iz kataloga ljudi u tvom okruženju, ali hoću da znaš da sam tu za tebe ako mogu bilo šta da učinim. Nažalost, mislim da ovde pomoći nema. Ne znam baš nijedan način da te ubedim da u sebi nađeš bar zrno optimizma. Kakvog crnog optimizma? To sam i ja pomislio kad mi se sve ovo desilo. Htio sam samo da umrem, da ne bih bio kao biljka. Ali onda se u meni pojavilo neko, ne ni zrno, čak ni klica, nego atom optimizma. Najmanji, najslabiji atom. I onda je neka nevidljiva sila vukla taj atom ka želji za životom i borbom i pobedom. Vidiš ovu moju ruku? Ona je bila mrtva. A sad se kreće. Zahvaljujući tom atomu. Voleo bih da to nađemo i kod tebe. Hoću da ti pomognem. A gde da ga nađem? Pa to je bar lako. U prvom pogledu na svoje dete, kad su ti ga dali u naručje, onda prvom mirisu, prvom dodiru. Pođi odatle. Kako to da si ti? Postao ljudsko biće. A nisam tako mislila. Veruj mi, ja samo o tome mislim. Ne znam, izgleda svi imamo sposobnost da se menjamo, da nije nemoguće. Ili jeste? Ne znam. Morat ćemo da vidimo. Nemam još uvek odgovor na to pitanje. Vidjet ćemo. A? Šta kažeš? Lepo je. Mislim, lepo smo se uklopili. Da. Evo, gledam kako te gledaju, kao da im je Ćale došao da ih špionira. Ne. Evo, ja isto sad baš gledam kako tebe gledaju, kao da je došla Keva. Misliš profesorka? Šta ti, bre? Šta si nadrkana tako? Baš je lepa stvar, lepo je. Idemo, upoznajemo nova mesta. I nove ljude. Vidi, Mile, gde si, bre? Gde si, druže? Gde si, legendo moja? Čeva,
Gde si, čovječe? Aha. Evo. Evo ga, Mile Kupus, me ortak s faksa, moja žena Una Hristić-Hanački. Za sad imamo samo toliko prezimena. Drago mi je, Mile Kupus. Una, drago mi je. Mislim, to Kupus više kao neki nadimak. Ja se prezivam drugačije, ja sam iz Futoga i mi gajimo Kupus već godinama, ja sam Mile Pisarov. Pisarov je prezimak, Kupus je znači samo nadimak. A vi kako ste, šta ste? Molim? Izvini, ti meni persiraš. Nije više zato što ste možda malo... Šta? Pa... Starija? Pa možda malčice. Ali ništa strašno, to nije ništa zabrinjavajuće. Nije strašno. Dobro, sad si se izvukao. Ali molim te, nemoj više da mi persiraš nikako. Pokušat ću. Nemoj. Pokušat ću. Pokušaj, molim. Kakva si ti legenda? Znaš, kako sam se obradovao kad si mi rekao da si u Beogradu? Zato što sam morao da dođem ovde do fakulteta, do ove studentske, kako se kaže? Službe. Do službe. Morao sam da dođem do službe, da uzmem onaj papir da sam redovan student, jer u opštini tamo u Futogu traže, moraš baš da budeš redovan student, inače nema ništa. Inače, Mile je upisao prvi je bio prijemni. A da, upisao neku stipendiju, dobio neverovatno. Čudo. Možda čudo kad si bio najbolji. Nemoj sad, i znaš ti da si bio najbolji, nego voliš da ti se ponavlja. Čoveče, nama sirotinji, kad se dogodi neka sreća, nama to čudno. Čudno sve dok se ne dogodi nesreća. Onda nam više nije čudno. I daleko bilo šta pričaš. Tako je. Dobro, momci, ajde, evo mi možemo sada da nazdravimo vašem uspehu. Može. Tebi sam uzeo, evo, ovo sam ti uzeo. Šta je? Ne znam, ti reci ako treba. To može. Nije mnogo jako. Pepsi, ne. Može. Ajde. Živeli. Živeli za nove početke. Ne verujem. Štreber i šmekir sa prijemnog. A ko vam je ova teta? Molim? Što sam ja štreber? Čekaj, sam šmeker. Oni su. Obrnuto, što se folirate? Pa da, ne mogu ja da budem... Kako ja da budem šmeker? Mene su uvek zvali štreber, štreberčina. Ja ne mogu da budem šmeker. Mene su isto zvali. Da si ti šmeker. Nisam ja šmeker. Šta pričaš gluposti? Da su ti zvali na fakultetu šmeker. Tamo smo šteker zvali. Dobro, može reći. Onaj treći je bio kao, ne znam, valja, pa on je štreber. A ti si štreber. A ti si šmeker. Ja sam šteker. Molim te, pa nemojte da su osnovne stvari. Šalim se malo. I ja sam upisala. A njih dvojica su mi nekako cool za druženje. Deluju mi ekstremno. Naročito šmeker. Priču, šteker, on misli na ovog. Šteker. Ja sam. Zdravo ti, Hane. Da vidiš šta je deda kupio svoj princezi. Verovatno Srp i Čekić. Ne. Ili pušku, brate, da ide odmah u Partizan. Šta kažeš, a? Hoćeš iskreno? Da, prelepe su, je li tako? Odvratne su. Samo neko lišen svakog ukusa može da kupi nešto tako obično. Sad me zajebaš. Ni najmanje. Pa šta to tebi pada na pamet? Šta ti uopšte hoćeš? Da mi uprosečiš dete, jeli? Dobro je, nisi kupio onu brown kinesku kecelju pionira iz Kine. Ili onu tegelj, brate, sa Kube. Znaš šta tebi liči moja ruža? Znaš šta meni liči ruža? Da. A ti misliš da sam ja... Mislim da nikad ne bi bio kvalitetna žena. Ja ne bi bio Pa zar to nije prednost? Pa nije prednost, Tihomire, kad imaš unuku. Prednost je možda kad imaš unuka, ali moju ružu niko neće praviti nevidljivom u gomili. Ona mora da odskače od svih i to ne samo svojom lepotom, nego i svojom elegancijom. Zato to što si kupio, to možeš odmah lepo da vratiš u radnju, da ne bacaš pare za džabu. Ili, brate, spali, da malo zabašuriš svoju bruku. Ama šta fali ovim haljinicama, luda ženo? Fali tebi u glavi. Sad ćeš da vidiš. Sedi tu. Ček.
Evo vidiš. Ovako treba. Evo vidiš. Zato sam ja, a ti ništa. Vidi, sve će Pančeta mojoj Ruži od ovih materijala da šije od minića do krinolina. Dama se rađa, ali i postaje od najranijeg detinjstva. Srećom, pa Ruža ima mene, pa će da bude upečatljiva i efikasna. Efikasna. Efektivna. Efektna? Ja... Da, ti. Ti samo da gledaš i da se diviš. Srećom da Ruža ima mene. Da ima samo tebe, ona ne bi izlazila iz cokula i šinjela. Ima da bude dama. Ej, dama. A ne Che Guevara bez brade. Dama i tačka. A? Vidi. Oba. Jao. A ima i mašnicu. Jao. Ljubavi, ideš? Idem. Kad već ti moraš još da ostaneš. Pa imam još svašta da završim. Znam. Mnogo te volim, znaš. Ajde, nemoj baš previše da ostaješ. Spremit ću nam neku klopu. Ma nemoj da se mučiš, nešto ćemo da naručimo. Jer ako mi je najbitnije kad dođem, samo te zagrlim. I meni.